Pa evo, mislim da je odlična utakmica za nas. Odigrali smo jednu odličnu utakmicu, evo, počeli su pripreme, malo su još noge teške i ali najbitnije je to, pobjedili smo s velikom razlikom, svi su dobili priliku, tako da sigurno da tu još ima prostora za napredak, ali eto, mislim da možemo biti zadovoljni s ovom utakmicom. Odlični, šta reći nakon ovakve lipe pobjede gdje smo odigrali stvarno super. Mislim, Italija nije došla u punom sastavu, falilo im par igrača, ali dalje smo ovi pokazali da treba ovih kuć ozbiljno, da treba odigrati kako mi to znamo. Danas su svi odigrali svoju minutažu, pokazali šta mogu, neke stvari smo izmišljali za prvenstvo koje nas čeka. I evo, ja se nadam da će sve utakmice biti kao danas ove, da ćemo ovako biti lepršavi, da ćemo ovako lagano, lakoćom zabijati. Još nas čeka par prijateljskih utakmica, to jest onaj mini turnir. Eto, samo najbitnije da ne bude nikakvih ozljeda i onda se nikoga ne bojimo. Pa dobro, da, evo, dobra izvedba, dobra energija na terenu, velika želja što jako veseli. Sigurno da je protivnik u ovoj fazi po mjeri. Italija je jedna od reprezentacija prema kojim se mi ne želimo i nećemo ravnati, ali možemo reći da smo odigrali jednu dobru koncentriranu utakmicu. Za moj ukus smo primili 3-4 gola previše, pogotovo prvo poluvreme, drugo poluvreme neke rupe te obrambene malo sakrio Slavić, ali evo, možemo biti zadovoljni, dečki su vrlo, vrlo ozbiljno shvatili utakmicu.